Dobrodošli u gradsku kuću. Pa evo, prošlo je nešto više od godinu dana kada smo krenuli u realizaciju ovog projekta koji je suštinski ne samo sačuvao gradsku apoteku, sačuvao radna mesta zaposlenih, a ovde vidite deo zaposlenih da juče u gradskoj apoteci, danas u Benu, već i spasao u jednoj meri i budžet grada Novog Sada, koji je bio pred velikim izazovima vezano za sve ono što je godinama opterećivalo gradsku apoteku. I potvrda ovog dobrog rezultata ne samo da su pokazatelji u broju korisnika, to svakako za Benu znači i ekonomskim rezultatima za nas u gradu, jeste činjenica da 43 zaposlenih iz gradske apoteke prešlo u Benu, ali ako se ne varam još 27, koliko da je pogled, 37 još novo zaposlenih, tako da Benu u Novom Sadu ima samo onim apotekama što su pripadale gradu 70 zaposlenih, a ukupno u Novom Sadu 140 zaposlenih od 1500 u celoj Srbiji, što nije mali broj i svakako je pokazatelj da se radi o značajnom poslodavcu. Danas te apoteke koje smo mi zapostavili decenijama izgledaju mnogo lepše, dobro opremljene i rekao bih da su i zaposleni zadovoljni, ali to ćete čuti od njih, nije na meni da govorimo njihovo ime. Mi smo dobili dobru ponudu za koncesiju od Benua, veću nego što je bila i početna cena. Ako njihova ponuda bila jedina, mi smo dobili više para nego što je to bilo obaveza Benua. 4,3 miliona evra je bila ponuda na 15 godina. Do sada je Benua isplatio 3 miliona evra, a onaj ostatak će u ratama kako je koncesijom ugovorom i definisano. Ponavljam, nama je najvažno da su ljudi nastavili da rade, ali ne samo ti ljudi, nego su se zaposlili novi. I raduje me činjenica ono što je gospodin Aleksov najavio, da će Benu učestvovati u programu koje Vlada Republike Srbije, tako je pokrenula moja prva plata. Čekamo novembar da vidimo koliko će Benu dobiti saglasnost, odnosno za koji broj radnih mesta i da prime nove zaposlene. Hvala još jednom vama zaposlenima koji ste radili u gradskoj apoteci, koji ste izdržali vrlo težak period. Nekada mesecima se borili za svoju egzistenciju, ali ste bili trpeljivi i razumeli ste šta je želja grada i bez vas ne bi to mogli da uradimo, zaista bez zaposlenih, bez sindikata, bez svih oni koji su bili na čelu gradske apoteke, da ne bilo te podrške i pomoći, ne bi mi mogli da uradimo. Danas Novosađani imaju u apotekama koja su deo bila lanca gradske apoteke uredno snabdevanje, kvalitetno snabdevanje lekovima i zaposleni rad. I to su dva najveće rezultata, a ovo mi je pobeglo kao misao zašto mislim da je ovo dobar projekat, između ostalog, pored ovih činjenica, pored ovih fakata, jeste i to da nema grada i opštine u celoj Srbiji koja nas ne zove da im pomognemo, da ne kažem da ne damo da prepišu naš model koncesije. Pošto da znate, i tu nema nikakve dileme, Novi Sad je prvi grad u Srbiji koji je sistemski rešio problem apoteke. Ne sa zakupima prostora pojedinačnim, ne sa ne znam kakvim partnerstvima, mi smo sistemski rešili kroz koncesiju. I osigurali radna mesta za zaposlene, osigurali uredno snabdevanje građana lekovima. I to je pobeda koju niko ne može da nam uzme, na to smo ponosni. I naravno, za ekonomsku, a reći ću i političku sliku i priliku grada Novog Sada mnogo znači kad vam jedna tako velika nemačka kompanija dođe i kaže da će ovde da posluje 15 godina. Pošto se Nemci ne igraju sa biznisom. I pošto Phoenix Group sigurno ne bi došao u Novi Sad. Da misle da ovde nije dobro mesto za rad i da ne vide svoj ekonomski interes. A njihov ekonomski interes nas ne plaši i nas raduje. Neko oni imaju svoj ekonomski interes. A mi imamo interes da ljudi rade, primaju plate, da vi plaćate poreze, gospodine Aleksov, Dejane, da još više zaposlite ljudi.
To je nama cilj da imamo ovako lepe, lepe apoteke. U ukusima neću da raspravljam, meni se sviđaju kako mi izgledaju apoteke. Žao mi što smo ovaj događaj imali kod vas, da mi opet izmere one vitamine i nedostatak, da vidim kako mi je sad prolazno vreme, prošli put mi je selen falio. Vidim kako je sad stanje. Ali bit će prilika da se vidimo kod vas. Čestitam vam još jednom i pre svega vama zaposlenim. Hteo bih posebno da istaknem zaista zahvalnost Benu apotekama na podršci, saradnji i solidarnosti sa gradom, sa novosađanima tokom borbe protiv COVID-19 i da se zahvalim i na ovome što je gospodin Aleksa spomenuo. Zaista su nam pomogli oko početka školske godine. Hvala i pre svega ovim divnim damama i svim zaposlenim apotekama koje rade isto 24 časa i mi to svi doživljamo, sve to podrazumeva i podrazumeva se, ali to ne znači da to nije odgovoran težak posao. I na to bih hvala i zaista su uvijek bili na usluzi svojim građanima. Na to im čestitam i nadam se da će nastaviti. Što se tiče epidemiološke situacije, nešto je bolje u gradu, ali ne možemo kažemo da nema epidemije. Imamo 278 aktivnih slučajeva na teritoriji grada Novog Sada sa jučerašnjim danom. Broj novozaraženih nam se kreće od 2 do 6 novih lica, zavisnosti od dana, zavisnosti od broja testiranih, ali ono što me brine jeste da nesporno je sve veće opuštanje, da imamo sve veće opet skupove, pre svega u privatnim mrežama. Naravno je početak školske godine veoma izazovan, ali mislim da su škole dobro organizovane i da su dobro bile pripremljene za početak pod ovakvim uslovima školske godine, kao i naše obdanište, ali tek će se u narednim danima vidjeti kako je stanje. Imamo dva ozbiljno riskantna momenta, to je povratak velikog broja naših turista, pre svega iz Crne Gore i Hrvatske. Crna Gora vam je trenutno treća po broju zaraženih s razmerom broja stanovnika u cijeloj Evropi. Ako se ne varam, Srbija je na 47. mjestu. Tu već vidite kakva je razlika i zaista mi nije jasan potez sad naših sugrađana, sunarodnika koji su trenutno u Crnoj Gori, koja je nama najbliža i najdraža država, ali zaista to je jedan ozbiljan rizik. I naravno i u Hrvatskoj nije baš sjajno stanje, tako da to će biti jedan moment koji nije jednostavan i naravno početak studentske godine i dolazak velikog broja studenta, pre svega u studentske domove, će zahtevati posebnu pažnju. I apel na sve Novosađane zaista da koliko god imamo neke bolje pokazatelje, to ne znači da nema korone i to ne znači da opet ne možda nam se desi neki treći pik ili ne znam već kako se to sve definiše, nekog talasa, i da i ovim damama koje rade u apotekama, pre svega lekarima u kliničkim centrima, odnosno bolnicama, covid ambulantama, pomognemo da opet ne budemo na ivici izdržljivosti našeg zdravstvenog sistema. A svi znamo da ulazimo u period sezonskih respirativnih oboljenja, pre svega to je karakteristično za škole. Ako budemo odgovorni, bolje ćemo prolaziti do dolaska neke vakcine ili leka. Tako da nema razloga puštanje. Mislim da većina građana, koliko sam ja vidio, nose maske u autobusima gradskog prevoza, ali ovako sveopšte se osjeća jedno opuštanje. Što ne mogu da kažem da nije bilo za očekivati, ali ne možemo da kažemo da je tako stanje dugo održivo. Ako ne bude discipline, bojim se da ćemo opet imati loše brojeve. Iako smo trenutno u Novom Sadu i Vojvodini ipak stavili stvari pod kontrolom. Koliko možete, naravno, sa koronom da stavite. Ali to vrlo brzo sve iskazite. E sad, izvolite ako imate pitanje. Još jednom, Dejane, hvala vam na ovoj podršci, pre svega korona i svega. A znate šta mi je, vidio sam ovi stručnjaci demokratske stranke, sad pustili su opštenje grad taoc nečega. Kao što vidite, mi smo na radnim mestima, ljudi rade svoje poslove, svi radimo. Evo vidite, ceo tim ovde koji je sprovodio i koncesiju, vidite i ove divne dame koje rade. Mislim, te priče da neko taoci su njihovi glasači, pošto su oni pobegli
i u prošlih izbora što niko ne poznaje Evropi i širu svetu. I mogli bi se podsjetiti recimo kako su oni to radili. Uče bi 8 godina kad sam ja izabran prvi put za gradonačelnika, a danas je to interesantno, a to ću uskoro podeliti na društvenim mrežama, 10 godina kad Bojan Pajtić otvarao ofarbani most u Vrbasu. Sve sa tablom. Ali naravno, tada niko nije smeo ni da ga pita da li je normalno to da radite. E to je razlika danas Srbije i danas Novog Sada, danas Vojvodine i one koja je bila pre 8 ili 10 godina. Ja sam ponosan na rezultate, ponosan sam na činjenicu da u Novom Sadu imamo gotovo 28.000 više zaposlenih, što imamo gotovo više 25.000 kola, što imamo veći broj brodića, čamaca na Dunavu, što imamo veći broj biciklista, biciklova, što imamo veći broj motocikala, što imamo nove bulevare, što smo završili most, što uveliko pričamo o novom mostu. Posebno sam ponosan na ovakve projekte koje su nekom činjenicu mali, ali kao što je ova koncesija i što imate ove žene koje nisu na birovu za zapošljavanje, nego rade i primaju platu zahvaljujući svom radu. Ponosan sam na činjenicu da imamo obnovljeni više od 50% voznog parka GSP, na besplatne obdanište u Novom Sadu, na besplatne udžbenike za đake prvake, na činjenicu da smo prvi grad u Srbiji koji je krenuo da subvencioniše decu u privatnim vrtićima, na činjenicu da nam je duplo veći budžet nego što je bio 2012. Tu vas život demantuje ako to kritikujete. Prosto su to neumoljive stvari, ali naravno da bi sam željan i voleo bi da smo imali još bolje rezultate i da smo još neke stvari uradili. Ne mislim ni da je sve idealno, ne mislim da je sve bajkovito, ne mislim da nemamo problema, imamo i tekako problema, verovatno ih ja možda i ponajbolje poznajem, ali sam zadovoljan rezultatima kojima smo uradili. Danas Novi Sad daleko, daleko bolje izgleda. U krajnjem slučaju pogledajte kakve su kompanije u Novom Sadu, pogledajte kakva je klima u Novom Sadu, ako je, vam kažem da u Novom Sadu postoje najveća ruska investicija, ako vam kažem da imate nemačku investiciju u farmaceutsku industriju, ako vam kažem da Švajcarci grade fabriku čokolade i akademiju čokolade, ako imate jednu američku, jednu britansku, automotiv, odnosno automobilsku industriju, odnosno fabriku automobilske industrije, ako smo na pragu sa još jednom nemačkom i još jednom, odnosno i japanskom firmom, ako nam je austrijska firma došla, pa jedan od najvećih operatera garaža da radi koncesiju za 4 garaža u Novom Sadu, rekao bi su to dobri pokazatelji da investitori iz tih država ne dolaze tamo gde je nesigurno, ne dolaze tamo gde nije dobro da posluje. Suviše su to ozbiljne i velike investicije da bi se neko igrao. Te stvari me raduju, ali naravno brine me ovo oko korone. Brine me naravno pitanje ovih bezbednosti na ulicama, na pitanju bezbednosti građana. Među 400.000 ljudi imate jedan broj ljudi koji apsolutno ne mari na reakciju javnosti i nije nešto zadivljen. Pomisli da žive u mirnom i bezbednom gradu, nego se bave kriminalom i žele da se tako ponašaju. I sada vam neko kaže da toga nikad neće biti, ja stvarno ne smem da vam kažem. Ja živim i nadam se da neće toga biti, u krajnjem slučaju kao roditelj i kao građan ovog grada, ali nisu svi dobronamerni, kao što vidite. Bez obzira da li su rođeni ili došli u ovaj grad. Volio bi da taj junak samo nije pobegao odmah za Nikšić da ostao ovde. A sada ja bilo da vama kažem što ne pitate ovo u Crnoj Gori kako su ga pustili kada je pre 2 godine pao zbog oružja i ne znam šta su mi sve pronašali, da li drogu već, da ne pogrešim. Ja ne mogu sad na sva ta pitanja odgovorim zato što nemam ni znanje ni informacije, ali nadam se će biti priveden licu pravde. Izađe. Sljedeći ponedeljak najavljena sednica Skupštine grada na kojoj će biti izabrana izvršna gradska vlast. Vi ste najavljivali razgovore sa potencijalnim koalicijalnim partnerima. Da li su neki već obavljeni, ako jesu, kako su prošli? Nisu. Pa imamo celu nedelju, sredu i četvrtak mi se već imati razgovore. U sredu prvo sa strankama sa naše liste, a u četvrtak sa SPS-om, Ligom i manjinskim grupama. Pa ćemo vidjeti, možda još s nekim razgovaramo. Verujem da ćemo do petka, subota imati sve zaokruženo. Pošto nije stvar matematike, ne verujem tu neku dramaturgiju. Saslušat ćemo sve, pokušati da dođemo do najboljih rješenja. Ako budu svoljni da se borimo, kao što smo zborili za ovakav jedan projekat oko apoteka, super, ako ne, radit ćemo dalje.
Mi moramo da idemo u rebalans, moramo gledamo što dalje da radimo, da rekonstruišemo domove zdravlja, da gradimo nove ambulante, da kupujemo nova vozila za hitnu pomoć, da gradimo nova obdaništa, cilj nam je da izgradimo nova četiri obdaništa u naredne četiri godine, post rekonstrukcija još desetak i proširenje postojećih obdaništa. Imamo, povećamo subvencije za privatne vrtiće. Imaćemo danas, sutra, ne znam kad imamo razgovor s turističkim agencijama, da vidimo sutra sa njima, kako njima možemo pomognemo u gradu, da vidimo šta ćemo dalje da radimo. Da vidimo kad će, da li će nam pomeriti zvaniču Evropsku predstavnicu na 22. Čekam zvaniču akt Evropske komisije, dokument, odluku. I onda guramo priču oko mosta, vidimo da se borimo da Srbija 2025 za rekonstrukciju Spensa. Spremili smo projektni zadatak za projektno tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju Spensa. Pratimo da Vlada Republike Srbije zaključi ugovor o Fruškogorskom koridoru, jer to znači još jedan most u Novom Sadu, kao deo Fruškogorskog koridora, nizvodno od Novog Sada, odnosno između Petrovaradina i Kovilja. Mislim da sam nabrao najvažnije stvari, deponiju da rešimo i prečistač. To će biti veliki i skupi poduhvat. Ali to moramo da rešimo. Mislim da dobijemo uskoro projekat za deponiju i projekat za centar i prečistač i onda moramo da imamo izvore finansiranja. Ćemo ići, da li ima prostor, imamo preko Srbije 2025, da li preko nekih evropskih fondova, da li ima prostora za grantove, da povučemo što više bespovratnih sredstava. I videli smo i ovo kad smo pre neki dan delili ugovore ženama, preduzetnicama, koliko stvari tu bi morali više da izdvajamo, nam se javilo gotovo tri puta više žena da otvaraju sobstvenog biznisa. I tu ukupno broj zaposlenih možda nije neka impozantna brojka, ali ako bi pomogli 100 novih žena preduzetnica, onda je to itekako jedna snažna karika u ekonomiji grada Novog Sada. Puno tema, ali treba da razgovaram i sa mojim saradnicima, da slušam njihove želje, ambicije, neke da razočaram, neke da obradujem. A onda da izađem pred Skupštinu, da izađem i pred moju odborničku grupu, vidim šta će oni da kažu, nisam siguran da će sve moji predlozi da se usvoje. Pa što se tiče GUP-a, mi imamo rokove, ja čekam i meni da, ako budu smatrali da je to celishodno, da mi predstave šta je predmet generalnog ministarskog plana Novog Sada. Hoću da vam kažem da to rade stvarno samo urbanisti i najstručnije sagledavaju, onda ćemo pre Skupštine dati mi naše mišljenje u smislu politike daljeg razvoja grada, na kontu i plateći šta kaže struka. Što se tiče budućeg mosta, on već sad ima uslove kroz ove planove niže značaja da se uredi i da se radi, a neće biti ništa urađeno vezano za priobalje generalno bez saglasnosti svih faktora, na to mislim i na pozitivno mišljenje instituta Jaroslav Černi, naravno u saglasnost Voda Vojvodine i šta god kad budu rekli svi one stručne službe koje budu rekli. Tako da ne razumem raspravu o nečemu što ni ne postoji. Nisam shvatio kako se može raspravljati o nečemu što ne postoji, ali u duhu demokratije podržavam to da svako kaže šta želi i šta misli. Nikada to neću spočitavati nikome. Ja tek čekam da vidim kako će struka definisati, ali ono prvo nije bilo prihvatljivo kako su predvideli. Tako da čekamo da vidimo šta će se promeniti i kako će se promeniti. Jesu li se njihovi stavili približili? Ne znam, to ne mogu to vam kažem dok ne dobijem pismena. Oni sada kreću u zajednički rad, sad kad budu uradili, odnosno kad urbanizam uradi sa Fakultetom tehničke nauke, da li sa Institutom Jaroslav Černi, ne znam, da li će taj institut da radi, tek posle toga sa tim elaboratom idu ka Vodama Vojvodine. I tako će morati da ide ljudi, nema tu neke igrarije. Tako da, glupo mi možemo predvidimo šta hoćete, ali pitanje je primene kroz niže planove, odnosno kroz one koje razrađuju, mora da bude saglasno svih. Da, niste rekli da Voda Vojvodine time koče razvoj grada? Ja i dalje to mislim, ali to je moje subjektivno mišljenje. To ne znači da moraju biti, ja da kažem, ispoštovane sve procedure. Ja se borim uvek za Novi Sad, tako da ja kad vidim da neko mi dođe sa strane pa mi koči Novi Sad, ja sam možda tu malo emotivniji. Nemojte me zameriti. Nemoj, možda neko ne razume dobro Novi Sad. Ne kažem da nije upravo, možda je veće stručak, svakako je veće stručak od mene, ali ja dajem sebi za pravo da se više borim za Novi Sad. Dakle, nekad ja možda malo žustrije reagujem, ali nisam nikog lično uvredio u tom kontekstu. Poštovat ćemo sve procedure, a nadam se da će i svi biti dobronamerni.
i da neće demonstrirati neku svoju važnost kroz kočenje razvoja grada. Nadam se da neće. Ako budu to radili, ja ću opet to vrlo glasno i jasno da kažem. Ja ili neko drugi ko bude radio ovaj posao. Bar se nadam. Što, ako ja budem, ja ću vam sigurno reći u ime i prezime i u glavu i kako radi. A kako god struka kaže, tako ćemo raditi. Ne možemo drugačije ni da hoćemo, a nećemo drugačije. Ne želimo sutra svi mirno da spavamo. Odužili smo ove žanice, tu slušaju dugu priču. Hvala vam. Hvala vam.